opet je to taj deo što je neobjašnjiv, to su te olimpijske igre. Kada koliko god ti želeo da ostaneš smiren i koliko god trka da si prošao, negde u podsvesti imaš da je ovo sada i tek za 4 godine ponovo. Kada vi na vodi u čamcu osetite vibracije publike, pa teško je ostati ono smiren. Verujem da kao i momci jedva čekamo da dođemo tamo i da to počne. Zaista je naporno, zaista je teško. Jedno drugo guramo do krajnjih granica, tako da tog dana kada bude trebalo budemo najbolje što može. Pre pola godine u Vojvođanskim olimpijcima pričali smo o novosadskim kajakašima Anđelu Džombeti i Vladimiru Torubarovu koji čine srpski četverac na 500 metara, a sada je vreme za priču o najstarijem i najiskusnijem, Bečejcu Marku Novakoviću. Njemu će predstojeće igre u Parizu biti treće učešće na najvećoj svetskoj smotri sporta, a sada je cilj više nego jasan, da sa Torubarovim Džombetom i Stefanom Vrdoljkom dođe do nekog od odličija. Naš prekaljeni olimpijac i dugogodišnji reprezentativac ističe šta je prema njegovom mišljenju glavni preduslov za tako nešto. Mi smo ovih sada, ovo vreme koje smo proveli zajedno, radili na tome da, što mi je veoma drago, da jednostavno nas ne zanima ko je pored nas. Zato što ako mi budemo radili ono što mi znamo najbolje da radimo u datom momentu, tada možemo najbolje da izvedemo trku. Znači da razmišljamo o našoj trci, a ne o njima sa strane. Tako da to je mnogo važan faktor. Četverac je odrastao i kajakaški se afirmisao na tri reke. Anđelo Džombeta i Vladimir Torubarov su stasali na novosadskom delu Dunava, Stefan Vrdoljak i Sremske Mitrovice koja je na Savi, dok je najiskusniji Marko Novaković sa bečejskog dela Tise. Takođe, ovaj olimpijski četverac predstavlja spoj mladosti i iskustva, s obzirom da su Novaković i Torubarov već učestvovali na igrama, dok će Džombeti i Vrdoljku u Parizu biti debi. Svako od njih kao pojedinac je svojim zalaganjem, trudom došao do tog mesta, tako da u bilo kom momentu ako neko želi da me pita nešto, da mislim da prenesem nešto što eventualno sam prošao da bi došli lakše do cilja, naravno da pomognem, da sugerišem, da kako god, da bi to sve na kraju ispalo kako treba. Malo je drugačiji sada moj način života i njihova, ali znam kako je to i onda nekada mi stvarno, mislim nekada, uglavnom mi prija, zato što sam u nekim momentima dosta umorniji i onda me to održi, onako ta što kaže, energija njihova koja je dosta drugačija u ovom periodu, tako da svakako da se dopunjavamo. Marko Novaković se u Londonu i Rio de Janeiro takmičio u različitim disciplinama. Tako je 2012. bio sedmi u konkurenciji single na 200 metara, dok se 4 godine kasnije takmičio i u toj disciplini kada je završio na 13. poziciji, ali u dublu na 200 metara, gde je sa Nebojšom Grujićem bio 6. Žali zbog činjenice da je pomenuta kategorija umeđu vremenu ukinuta. Jednosed kao jednosed je bio onako nešto što je meni bilo onako iz duše, jer opet kažem, dosta volim da veslam sam. Nakon toga je, to je nešto što je onako, da kažem, srećna okolnost i nešto što se
iskreno nisam očekio da će se desiti taj dvosed sa Nebojšom koji je bio fantastičan i baš mi je žao što ta disciplina više nije aktivna, jer verujem da bi i danas uspevali da postižemo rezultate. Propustio je Tokio, ali će mu Pariz biti nešto sasvim novo u smislu discipline u kojoj će se takmičiti. Ističe da je trenutni četverac imao sasvim dovoljno vremena da kroz pojedina takmičenja prvo ostvari plasman na olimpijske igre, a zatim da se dodatno ukomponuje za najveći izazov koji mu predstoji. Eto, na kraju uspeli smo da što kaže, u tom vremenskom roku pre olimpijskih igara da nađemo četverac koji je najbrži u datom momentu, koji može da ispuni tu kvotu, koji će, ja se iskreno nadam, eto, da ostanemo zdravi i snažni, da na kraju da eto, ide na olimpijske igre i da predstavlja tamo kako svoje porodice, klubove, zemlju u najboljem svetlu. Novaković sam uvereno iščekuje Pariz, a sa druge strane se je i prisetio loših momenata sa opremom koji su imali uticaj na to da konkretno u Londonu 2012. ne ostvari rezultat vredan možda i pobedničkog postolja. Taj pek sa veslom je bio onako baš nešto što me, ne mogu kažem, demotivisalo, ali imao sam u svoj toj, ajde da kažem, nesreći i sreću, zato što moja trka je bila za 4-5 dana i onda sam stvarno dao svoj maksimum da se naviknem što pre, što je bilo nemoguće, ali u tom momentu nisam razmišljao nemogućem, već onom mogućem. Ja baš imam na prstima, na rukama osjećaj to za veslo i onda mi baš smeta kada promenim to i treba mi dosta vremena da se naviknem na novo veslo, čisto dok se, ajde, što bi mi žargonski rekli, da se razradi sve, da se to namesti na svoje mesto, da legne u rukama, tako da zato je to bilo malo onako diskutabilno, ali dobro, eto, mislim, prošli smo. Ne kažem da sam nezadovoljan za te, eto, prve olimpijske igre. Marko Novaković je na svetskim i evropskim prvenstvima imao više uspeha s obzirom da je jednom bio i svetski šampion 2014. u Moskvi zajedno sa Nebojšom Grujićem, dok je na šampionatima Evrope bio dva puta na tronu. Ipak zna da je naći se na olimpijskom pobedničkom podijumu nešto sasvim drugačije. Upravo je sa Grujićem u Riju 2016. najviše spoznao taj osjećaj značaja igara, ali i pritiska koji one donose. Kada smo došli na tu vodu tamo, nešto je falilo. Nešto u toj brzini je falilo. Iako smo sve uradili kako treba i pripremili se i ništa nešto neobičajno što nismo do tada radili. Mesec dana pre toga smo u Moskvi bili prvaci Evrope. To su svi ti isti ljudi. Jednostavno je, opet je to taj deo što je neobjašnjiv, to su te olimpijske igre. Kada koliko god ti želeo da ostaneš smiren i koliko god trka da si prošao, negde u podsvesti imaš da je ovo sada i tek za 4 godine ponovo. Kada je reč o samom boravku u gradovima domaćinima olimpijskih igara, London je baš zbog toga što gaji posebnu tradiciju među sportovima na vodi ostao najupečatljiviji u Markovom sećanju. Kada vi na vodi u čamcu osetite vibracije publike, pa teško je ostati smiren, jednostavno to šta god da se dešavalo, šta god da si prošao, nikada mi se to nije desilo, nikada nisam osetio te od navijanja, od navijača, od generalno svih tih ljudi, pošto je 200 metara bilo, ajde da kažem,
koliko god da su dugačke tribine, bile su celokupnom trkom ispunjene, tako da sam mogao stvarno da osetim te vibracije i ceo spektakl od otvaranja do zatvaranja. Marko Novaković je bio deo olimpijskih timova Srbije koji su u Londonu i Riju uspeli da dođu do ukupno 12 medalja. Iako on sam još uvek nije uspeo da osvoji neko od odličija, zauvek će mu u sećanju ostati slavlje onih olimpijaca koji su došli do postolja, jer upravo to međusobno bodrenje svih sportista može da se vidi samo na olimpijskim igrama. Ta, eto, sećanja na neke momente koje sam imao kada smo proslavljali, recimo, medalju Milice Mandić, kada smo je dočekali i to sve i tako dalje, mislim, bila je tu i Tijana i ovaj, još sada da što kaže, bio je i Davor i, mislim, stvarno neki momenti koji su, opet kažem, onako, u sećanju ostali, iako možda mi nismo u tom momentu osvojili medalju, ali sam imao mogućnost da je držim u rukama. Kao što je već rečeno, kajakaši imaju pripreme u našoj zemlji pretežno na Dunavu, Savi i na Tisi, ali utisak je da je upravo Bečej Marka Novakovića glavna baza našeg četverca u pohodu ka najvišim ciljevima. I odavde smo napravili te velike rezultate. Ja nekako sam uvek verovao da u Tisi ima nešto magično što... Mislim, ne znam, to je neki moj ugao gledanja, da ima nešto magično što me uvek teralo da dam nešto malo više od sebe. Tako da, s obzirom da smo ovde većim delom bili na pripremama, smatram da je možda iz nekog razloga, eto, i taj četverac dosta napredovao ovih godina unazad. Bečej se upravo zbog svojih prirodnih uslova u vidu reke Tise može smatrati jednim od centara sportova na vodi u našoj zemlji. Marko Novaković je svoje prve korake napravio upravo u kajak kanu klubu Bečej. Za ove prostorije me vežu najlepša sećanja. Mislim, tada je bilo to neko drugo vreme, pre nekih 20 i kusur godina, bilo je mnogo više članova nego danas. Jednostavno, drugačije se funkcionisalo. Ja sam u ovom klubu nekako imao tu, ajde da kažem, drugu porodicu sa kojima si bio manje više, ajde, ceo dan sa drugarima. Ako nismo na treninzima, onda smo se tu kupali. Bečej je ipak nekada u sportskom smislu imao svoje bolje dane, što se najbolje moglo videti davne 2000. godine, kada je taj grad dobio i šampiona Evrope u vaterpolu. Grad je nekako odisao sa sportistima koji su se kretali tu, jer smatram da je onako, nije bio ni previše veliki grad, ni previše mali. Mogli su svi da dođu. Ja verujem da eto, te, ajde da kažem, starije generacije se isto sećaju vremena koja su provodili ovde, kako na pripremama, tako na takmičenjima, tako da mislim da ih vežu sasvim lepa sećanja na Bečej i na sport kojim su se bavili. Kajak jeste i bit će Markova glavna ljubav u sportu, ali daleko od toga da je sve svoje životne aktivnosti podredio isključivo toj olimpijskoj disciplini, iako trenutno zbog napornih treninga nema toliko vremena za hobije. Družim se dosta sa konjima, da, nešto slično kao Nikola Jokić. Verovatno nisam toliko godina u tome, ali onako... Nekoliko godina sam tu, tako da uživam, stvarno uživam u društvu konjića i u vožnji sa njima, i to me dosta onako opušta u nekim, ajde da kažem,
danima kada imam malo samo više prostora da mogu sebi da dozvolim to. Kada je generalno reč o srpskom olimpijskom timu na igrama u Parizu, velika su očekivanja. Svoje ambicije u okviru četverca na 500 metara, Novaković je uporedio sa ciljem najboljeg sportiste sveta, Novakom Đokovićem, da konačno osvoji zlatnu olimpijsku medalju. Te olimpijske igre su baš čudesne. Nekako ja to mogu da pretpostavim možda kako je eventualno Novak u svemu tome, s obzirom da smo u sličnoj situaciji da treba da uzmemo tu olimpijsku medalju i da upotpunimo kolekciju. Kajakaši su mevali u prošlosti da budu smešteni često van olimpijskog sela. Prema poslednjim informacijama, to u Parizu ne bi trebalo da bude slučaj, pa će Novaković, Džombeta, Torubarov i Vrdoljak biti zajedno sa ostalim srpskim olimpijcima. Trebalo bi da budemo u selu, jer generalno kajak zbog svoje specifičnosti, zbog vode, u Londonu smo imali skroz posebno, ajde da kažem, mini olimpijsko selo, koje je bilo dosta udaljeno od centralnog. Rio je već bio drugačiji, tako da iskreno se nadam da ćemo ovde biti isto tako svi na okupu, gde će onda biti verovatno svima lakše. Onda ćemo moći da se bodrimo i da navijamo jedni za drugi. Marko Novaković je početkom 2024. napunio 35 godina, ali trenutno se osjeća tako da može, žargonski rečeno, izgurati još jednu olimpijadu, pa da možda bude i učesnik i u Los Angelesu za 4 godine. Ima baš taj citat što je vozač motocikla Valentino Rossi rekao, da mu nije nikada jasno zašto profesionalni takmičari prestanu kada su najbolji. Da se povuku tada, on baš to gleda drugačije, onda smatra da treba nastaviti, mislim, dokle god uživaš u svemu tome. Mislim, ja sam donekle sličnog razmišljanja, dokle god uživam u tome, gledat ću da pokušam da se takmičim. Srbija kao samostalna zemlja već ima jednu olimpijsku medalju u kajaku, i to 2016. kada su Marko Tomićević i Milenko Zorić u kategoriji K2 na 1000 metara došli do srebra. Marko Novaković, Vladimir Torubarov, Anđelo Džombeta i Stefan Vrdoljak su još u letu 2023. obezbedili vizu za Pariz i od tog momenta spremaju se za trke na 500 metara koji ih očekuju u prestonici Francuske. Verujem da kao i momci jedva čekamo da dođemo tamo i da to počne. Zaista smo i sada mnogo radimo, tako da zaista je naporno, zaista je teško. Jedno drugo guramo do krajnjih granica, tako da samo kažem da nas eto zaobiđu povrede, da ostanemo zdravi. I što kaže, da tamo tog dana kada bude trebalo, budemo najbolje što može. Utisak je da odavno tako pozitivna energija sa jedne, ali i visok nivo odgovornosti i ozbiljnog rada sa druge strane, nije viđen kao kod našeg četverca koji će voditi borbu na 500 metara u Parizu. Upravo je najiskusniji među njima Marko Novaković stožer, ali i jedno od zaštitnih lica naše kajakaške scene u poslednjih 15 godina, odnosno od kad se Srbija takmiči kao samostalna država. Bečej se nada da će upravo njegov zvanično najbolji sportista za 2023. to priznanje potvrditi i olimpijskom medaljom u tekućoj godini.
Svečana ceremonija otvaranja igara, odnosno čuveni defile, umjesto tradicionalnog marširanja na atletskoj stazi stadiona, seli se na reku. Oko 10.500 sportista bit će na Seni na ukupno 94 broda, a jednim od njih upravljaće i Halid Druih, 60-godišnjak sa velikim iskustvom moreplovca. On ističe da će mu ovo biti do sada najuzbudljivija plovidba u karijeri, iako će biti dugačka, odnosno kratka, samo 6 km. Organizatori su za tu priliku odabrali pouzdane mornare, koji su obučeni za navigaciju u posebnim uslovima i pridržavanje sigurnosnih protokola. Ovaj mornar kaže da sanja da će 26. jula na otvaranju zaploviti baš sa domaćom ekspedicijom, sportistima Francuske. Organizatori igara naručili su proizvodnju oko 2000 baklji za olimpijske i paraolimpijske igre. Za te potrebe fabrika u kojoj su proizvedene istopila je oko 6 tona čelika, nakon čega je metal sečen laserski. Zatim ga je varilo nekoliko desetina radnika tokom 2 mjeseca, kako bi se dobio ovakav gotov proizvod. Rezultat je vitka i prefinjena baklja, visine 70 cm i teška samo 1,5 kg, a dizajnirane su tako da plamen može da izdrži vetar udara od čak 45 km na čas. Za potrebe olimpijskih igara proizvedeno ih je 1500, a 3 puta manje za paraolimpijske igre. Domaćini ovogodišnjih olimpijskih igara pripremili su i specijalno iznenađenje za sve sladokusce. U saradnji sa lokalnom parijskom fabrikom čokolade proizveli su slatkiš koji je inspirisan maskotom olimpijskih igara, čuvenim likom Frižom. Tvorac ovih čokolada, Nikola Kloazo, kaže da je poslastica napravljena od niza slojeva tamne, bele i crvene čokolade. U prodaji će se naći oko 15.000 ovakvih primjeraka, a proizvođači su se potrudili da na tržište izbace i čokoladne poslastice manje veličine. Ukupno ih je oko 60.000, a bit će upakovane u kutije u zavisnosti od količine koju ljubitelji čokolade budu želeli. Cena čokoladnog Friža iznosit će 22 evra, dok će cena kutije čokoladica iznositi oko 44 evra. Prosta računica kaže da će zarada biti, pa malo je reći, odlična. Govorili smo ranije o tome da će, kada je o hrani reč, sportisti u olimpijskom selu konzumirati lokalne proizvode, od kojih barem četvrtina mora imati poreklo sa najviše 250 km udaljenosti od prestonice Francuske. A ono što je posebno interesantno jeste da je više od 500 recepata osmislilo svega nekoliko kuvara. Jedan od njih je Aleksandar Maci, zahvaljujući kojem su restorani u kojima je radio dobijali čuvene 3 Michelinove zvezdice. Restoran za sportiste bit će otvoren danonoćno i moći će istovremeno da primi oko 3.500 takmičara, a za posluživanje angažovano 1.000 zaposlenih koji će servirati oko 40.000 obroka dnevno. A šta znači biti VIP zvanica olimpijskih igara? To će najbolje znati one slavne ličnosti koje budu dobile poziv ili oni koji su spremni da iz svog džepa odvoje 47.252 dolara kako bi bili u tom društvu. Za njih će tokom više od 2 nedelje igara biti pripremljen potpuni ugođaj, kako na sportskim događajima, tako i na ostalim lokalitetima širom francuske prestonice. VIP gostima bit će zagarantovane rezervacije u nekim od najboljih restorana u Parizu, ali i karte za neke od najprestižnijih sportskih događaja na predstojećim igrama. Paket uključuje i neke od najboljih pozicija na svečanoj ceremoniji otvaranja igara, a na vama je samo da izdvojite nešto manje od 50.000 dolara.